Marija Stojev ima 23 godine. Student je više poslovne škole u Blacu. Izradom minđuša, magneta za frižider i bedževa počela je da se bavi pre skoro dve godine. Pomoć pri izradi joj pruža njena rođena sestra Ivana. Pre nego što je počela da stvara nesvakidašnji nakit koji je simbolično nazvala nakit iz nedođije, Marija je pravila ramove za slike od toaletnog papira. Zarade, kako kaže, nije bilo, pa je uz pomoć poznanice iz Sombora počela svoj mali biznis u porodičnoj kući. Na ideju sam došla da radim nakit tako što mi je trebalo da kažem neki svoj džeparac, neki svoj dinar, pošto moja majka ima neka mala primanja i nema novca da mi daje za izlaske svake neke nedelje, to je svakog vikenda. I onda sam, da kažem, muka me naterala da krenem da radim nešto tako, da budem kreativna. To jest, ja u suštini sam od malena volala da radim neke male kreativne stvari i uvek me privlačila ta neka kreativna strana i da radim nešto svoje, nešto interesantno. Materijal za izradu nakita nabavlja iz Beograda, Niša, Novog Sada i Subotice. Od Beolina, transfer tehnikom, Marija svakodnevno uveseljava pripadnice lepšeg pola. Polimernu glinu razmesi rukama. Potom glinu stavlja u presu. Na glinu stavlja sliku koju kvasi vodom. Modlicom seče željeni deo. Stavlja u rernu i peče. Potom stavlja sjaj i završne komponente. Nakit prodaje najčešće preko Facebooka. Cene su od nekih 50 dinara, one malo po paru, do nekih 350 dinara. To su već ono sa poludragim kamenjem i to. A sa glinom su znači od 150 do nekih 250 dinara po paru. Zavisi. Šta se najčešće prodaje? Pa najviše se prodaju trenutno ove male minđuše na šafić, što su, one su sa 50 dinara po paru. I ove minđuše klasične sa transfer tehnikom, sa raznim likovima, motivima, cvetnim, one su 250 dinara. Najviše se prodaju to su neki noviteti kod nas, bedževi sa raznim lokalnim natpisima, tipa česi bude, izedemte, rakija i tako to. Sećajući se svojih prvih minđuša, napravljenih od das mase sa likom Minnie Mouse, Marija shvata koliko je napredovala. Danas ljubiteljke Marijinog rada mogu kupiti minđuše sa likom Marilyn Monroe, Salvadora Dalija, Jamesa Dina, Johnny Deppa, Lana Del Rey ili naručiti minđuše, bedž ili magnet po sopstvenom izboru. Hvala.